Večeras smo se skupili ovde da organizujemo akciju Sad za našu planetu. Naša škola već treći put organizuje ovu aktivnost u prostorijama naše škole. Ove godine smo pozvali učenike osmih razreda, zato što oni po programu imaju ekologiju, izučavaju ekologiju u osmom razredu. Novina je da smo želeli da to malo proširimo, pa smo pozvali i drugove iz škole Vuk Karadžić. Tako da ćemo ove godine organizovati kviz Potraga za blagom, u kome će pitanja biti vezana konkretno za ekologiju. Od nastavnika u akciji najveći doprinos su dali nastavnica biologije Marina Miladinović, nastavnica Ljilja Tomić, Katarina Baščarević, zatim kolega iz škole Vuk Karadžić Miroslav Stanić. Program se sastoji iz nekoliko aktivnosti. Prvo ćemo puštati edukativne videoklipove đacima vezano za ekologiju, za globalno zagrevanje. Zatim ćemo organizovati kviz koji sam već pomenula. Kasnije će učenici sedmih razreda svirati na akustičnim instrumentima i sve vreme će biti isključena ova glavna svetla u holu. Deca će paliti sveće, kao što se to radi od pola devet do pola deset u celom svetu. Cilj akcije Sad za našu planetu je da se skrene pažnja ljudima, čovečanstvu, na prekomernu potrošnju električne energije. A cilj naše škole, osim toga, je da uključimo đake što više u van nastavne aktivnosti, u sekcije, jer naše mišljenje da je veoma važan način da deca uče i učestvovanje u ovakvim akcijama. Ne samo redovna nastava, nego razni vidovi aktivnosti koji nisu konkretno vezani za gradivo u školi. Ja sam Miljko Radovanović, osmi razred osnovne škole Olga Milošević i ovde smo se okupili kako bi proslavili Sad za planetu Zemlju. Šta ćete raditi večeras? Pa imat ćemo neki kviz, pustit ćemo video o planeti Zemlji i lepo ćemo se zabaviti. Jel ti znaš zašto se to radi? Bi se za planeta Zemlja zaštitila jer je dosta zagađuju i da bi trebali da dosta zaštiti planete, to je veoma bitno.